pretresamo staru godinu i pravimo planove za novu, još bolju. Imaćemo goste, uključenja i šta još sam? Ono najvažnije, muziku. Bodo korača, on će šuvi vratke Ivanog nektek, šok šok uj boratav. Zaslim je novi rok, treba vam na kšeće buđeće živija i zdravi. Dores, lutoc, anu nou peričit. Želim da sva bolesna deca ovog svijeta ozdrave. Želimo da nijedan naš drugar ne bude gladan. Pa šta kažete? Jel ima šanse da se nešto od ovoga ostvari? Uvek ima šanse. Novogodišnji dečiji dnevnik. Subota, 18:30. RTV 1.